kao bivši učenik ove gimnazije, često se pitam šta smo to moja generacija i ja poneli iz ove škole. I odgovor je mnogo toga. Divne latinske citate i citate iz književnosti, znanje iz matematike, fizike, hemije, koje koristimo i primenjujemo svakom dnevnom životu. Osnove sociologije, psihologije, učili smo strane jezike, francuski i ruski. Vi danas učite druge jezike, učite i druge predmete i verovatno se pitate da li nam sve to treba. Odgovor je da, sve nam to treba i mnogo više od toga. Moja jedina poruka vama danas je da što više učite, što više radite i znanje prigrabite, jer jedino tako ćete biti uspešni, jedino tako ćete biti ispunjeni i jedino tako ćete biti korisni za sebe, svoju porodicu i društvo. Nastavite da slavite ovaj dan sa pesmom kako ste i počeli, a da bi on bio još lepši za vas, mi smo za najbolje učenike pripremili poklone, to je naš podstrek za vaše nove uspehe, po čemu je ova škola poznata nadaleko. Srećno vam bilo i uspešno!